Dobro jutro Vanja tebi, dobro jutro poštovani gledalci iz galerije Čedomir Krstić. U ovoj ustanovi kulture ovih dana izložena je jedna ikona, to jest kopija ikone Bogorodice od Igitrije, autor i akademski slikar i ikonopisac magister Antonije Milošević i to je tema razgovora sa njim u narednim minutima. Hvala vam najpre na vremenu za program regionalne televizije Pirot. Vama hvala na pozivu. Dobro jutro vama dvojici ovde, dobro jutro gledaocima vaše televizije. Ovo je samo jedna od kopija ikona koje ste vi radili tokom minulih godina i sada je izložena ovde u galeriji Čedomir Krstić. Koliko je vremena potrebno da nastane jedno ovakvo delo, specifična umetnost? Kada je stvar gotova i kada je jedna ikona završena, onda je sve vrlo lako i veoma jednostavno. Međutim, dok traje proces rada na jednoj ikoni, to nije ni malo lako, ni malo jednostavno. Šta sve taj proces obuhvata? Evo ovako, najpre treba da se napravi crtež, a drugo, sam proces slikanja dugo traje. Nije ni malo jednostavno, bar meni, da kada slikam ikonu, a moje u stvari osnovno nastojanje je da se koliko je moguće u potpunosti približim autentičnoj predstavi. Koliko je to teško? To je vrlo teško. Često u toku rada ima dosta promena na samoj ikoni. Dosta se stvari treba da promene. Ja sam čak, dok sam radio ne samo ovu ikonu i sve one prethodne koje sam radio, video da je čak nekada i pomeranje od možda samo jednog milimetra veoma važno za izgled same ikone, pogotovo za lik same ikone. Tako da, bez obzira što ovde stoji da je ikona slikana u januaru mesecu ove godine, ja sam praktično sa radom počeo početkom decembra prošle godine. Slikam je neko vreme, radim po nekoliko sati, onda me misao o tome jednostavno ne napušta. Prođe neko vreme, vratim se u atelje, razmišljam, gledam, uvek mislim da bi trebalo još nešto da se uradi, jer u stvari nakon pauze, nakon kratkog odmora, ja u stvari uočavam i neke nedostatke i to me naravno tera da kada se odmorim, ponovo prionem na rad. Tako da sam ovde, što se tiče vremena potrošenog na radu ove ikone, potrošio, da tako kažem, mesec i po dana. Ova kopija ikona, ovo je kopija, dakle, ikone Bogorodice od Igitrije, ali original ikona, odnosno ikona iz 13. veka i čuva se u Hilandaru. I ovo nije prva ikona koju ste vi oslikali. Mnogo ste radili i u ovoj oblasti umetnosti tokom minulih godina i mnoge vaše kopije ikona su izložene u srpskim svetinjama. Evo ovako, ajde da se još malo zadržimo na ikoni Bogorodice od Igitrije. Ovo je treća kopija koju sam ovoga puta uradio po želji mog sina Vojislava. Nedavno smo bili u manastiru Presvete Bogorodice u Sukovu i tamo se nalazi jedna kopija koju sam takođe radio. Ja sam je radio za sebe, ali sam u jednom trenutku odlučio da ta kopija bude moj poklon manastiru. Pre više godina takođe radio sam za metoh manastira Hilandara na Kakovu u Grčkoj po, ajde da tako kažem, narudžbini divnog jednog monaha, oca Serafima. Kada sam radio Bogorodicu od Igitriju na Kakovu, ja sam kod njega ostao 20 dana. I mogu da vam kažem da su nekako uslovi, tamošnji uslovi za rad za mene bili povoljniji, mnogo povoljniji od uslova u kojima sam stvarao, u kojima sam radio ovu ikonu. A pored ikone Bogorodice od Igitrije, uradio sam i Hrista Pantokratora. I tom priliku, dok sam radio i ikonu Hrista Pantokratora, kod oca Serafima sam ostao punih mesec dana. Ona je čak po formatu i nešto veća od ove ikone. A posebno mi je drago i
Posebno sam, da tako kažem, ponosan na činjenicu što se jedna od mojih ikona, to je ikona Bogorodice Mlekopitateljnice, danas nalazi u Svetoj zemlji, u manastiru Svetog Save Osvećenog, dakle u onom manastiru iz koga je nekada Sveti Sava sa svog pokloničkog putovanja tu ikonu doneo u svoju isposnicu u Kareji. Ona se danas tamo nalazi. Inače, original ove ikone se danas nalazi i čuva u riznici manastira Hilandara. Nekada je, kada sam radio za oca Serafima ove dve ikone, znači ikonu Bogorodice od Igitrije i Hrista Pantokratora, oca Serafim je razmišljao o tome da te dve ikone, kada bude napravljena gostoprimnica na Kakovu, budu postavljene u gostoprimnici. To je posebno važno za onaj deo populacije koji ne može na Svetu Goru. Zna se ko ne može na Svetu Goru, tako da i u ovom slučaju, kada se radi o ovoj ikoni, taj deo populacije koji ne može na Svetu Goru, kada dođe ovde u galeriju i kada vidi Bogorodicu od Igitriju, na osnovu ove predstave moći će da otprilike zamisli kako izgleda original koji se čuva u riznici pomenutog manastira. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i nastavljate sa radom, je li tako? Naravno, ako Bog da, gledat ću da naslikam još koju, ajde da sada ne preteram, ovako dobru ikonu kao što je Bogorodica od Igitrija. Hvala još jednom. Hvala i vama na pozivu. Dakle, čuli ste, galerija je osim izložbi koje su planirane uvek otvorena i tu je da budu izloženi neka značajna individualna dela kao što je ovo magistra Antonija Miloševića. Kada govorimo o ovoj vrsti umetnosti, ove godine galerija Čedomir Krstić očekuje i legat Časlava Colića, kopiste fresaka. Studio.